pohovanu bananu, pohovani ananas. Izgleda kao pohovani luk. I prilazi nam neka kineskinja. Za koliko to bude gotovo? Pogledajte kako treba da se izgleda kad se preseče. Pohovanu palačinku. 3-6. Ovo je vanila, mi nismo tražili vanilu. Ovo je minus, znači uneo se najveći minus u istoriji. Dobro, ajde, Uhu, ljudi, da li smo spremni za najnoviju epizodu? Najomraženija ekipa se vratila na scenu. Ljudi, nikad gora nedelja nam nije počela, ne sad odešavam se sve desilo do sada. Ali mi vas volimo, nadam se da ćete gledati ovo, do kraja, da zamerite sve. Danas isprobavamo... Pohovano, ljudi, sve što je na pohovanom, mi ćemo sve da žderemo. Koliko ja volim pohovano, inače ne znam da ste primijetili, ja sam na Đuđu juče na dijeti, ali smršala sam 2 kg. Znači to se tako primijeti. Ove nedelje sam bila na dijeti i naravno, to ću sve vratiti već u prvom restoranu danas, jer pohovano šta? Goji, ali mi jedno čekamo, da idemo na prvo, meni ne znam. Negde. Bravo, Ančika! Hobotnica naša draga! Kung fu. Idemo u kung fu, a damo probavamo šta? Jabuku, bananu i ananas. Damo probavamo pohovanu jabuku, bananu i ananas! Idemo, ljudi! Sada je ostao. Špagu za malo. Ljudi, stigli smo, vrtili smo se, tražili smo parking, ali sve zbog vas i našeg serijala. Šta da ja? Moramo da kažemo da smo stigli i da ovdje se nalazi tabli za restoran, znači da je restoran u novom tunelu, ja tu nisam znala, ali okej, idemo. Znači sad ćemo da istražujemo, prvo vidimo gdje je. Wow! Može, idemo. Zabrinjeno uđenje kuće, tu bi imati minus kao kuća. Dobar dan. Ja, baš je slatko. Jel ima negdje da se sjede napolju? Dobro. Šta koliko da se polovi? Su mali ljudi, pa ne budu mali sedmeni. Dobar dan, znamo šta ćemo, možemo da naručimo. Pohovanu bananu, pohovani ananas i šta je treće, pohovana jabuka. Banana, ananas i apple. No apple. Ok, dajte nam pohovanu bananu i pohovani ananas. Osjeća se vlaga. Osjeća se vlaga, osjeća se mnogo je neprijetno. Možete se imeli Merry Christmas. Merry Christmas, idem privator, molim te. Svuda su porodični portreti. Pa dobro, nedelja 12. Nedelja 12. Jeste, da. Ok, a ne, sad me i tebe prevodiš što radi nedelja. A tek ja. Jel radi grejenje? Ne. Imao malo mi lada, napolje mi pašta. Sad dobro, to je to što je sve u kamenu, a u podrumu. Nikako, da u podrumu smo, ovo je kao suteren. Imamo i roletnu. Znači, odmah ću da vidim o čemu se radi. Jo, ovdje koliko prostori. Da vidim, dječje stvari imaju. Oni žive ovdje. Nisam očekala da je čovjek dođe da vidi što radi, da kaže samo izađu. Ilan. Ono samo da kažem, da sada to nisam davala da priča na izmišljenom kineskom, ali onda kada sam upoznala jednog Kineza na rađu, sve je bilo dozvoljno, jer je čovjek koji se jako svidio od sada tog humora. Znači, bukvalno, jeste, jeste moj humor, tačnije on je mene čovjek sve razume. Mi smo se zapravo razumeli. Inače, obožavam pohovanu bananu. Otkad, kad si? Ja sam jednom dijamantskom torbicu. A kad si ti jela pohovanu nešto? Bananu? Da. Pohovanu bananu sam jela kao, pa manje, nisam dugo jela. Ja kažem. Ubožavam po... 6-7 godina imam. Bože, sad ovo je... To su mi kupovali moji onom, kako zove, Asian... Asian food. Asian food. Inače, fun fact, jedan za video, oni adaktorovi su pričali da su sinu dali ime tako što su sedeli u tom Asian foodu, jeli su i onda s njim je palo pamet da im se sin zove Azija. I to mi je baš bilo slatko, da što to... Što je slatko, je... Da, smislili ime. Meni je to užasno. Meni je baš ja jedem bananu i kažem, moj sin će se zvati pohovano, jer sam ja podrignuo jer sam jeo banan. Ili podrig. Podrig. Može jabuka? Dobro. Nema banana, dobro? Dobro. Dobro, dobro. Ima ananas? Pa rekao da ima u srtu. Više od čovjeka. Ljudi nemaju ništa, čemu služi ima ovaj restoran, mi smo jedini. Da li vi čujete ovaj zvuk tišine? Da li čujem ovaj zvuk tišine? Ne smo došli, ne znam ti ni ime. Kao stranca. Pod ovim zidinama. Ne, nije za uvek. Ponovo neka ti i ja. Ove sam na isto mesto spala. Opcija život na... Dežurna. Aha, dežurna. Budela. Perodić, taj ti publiku. Pa sve, pođe moj, sada vas u publiku.
Bože, daj mi znam. Pa ja sam Prijovićka, ti si kao... Brena! Prateći vokal! Jo, prateći vokal! Šta, jesu, ti si lepa Brena. Jesam... Pa znaš kako? Znaš koliko je dobro imitira, znaš koliko... Sad ćemo da jedemo pokovan. Ja, jako dobro, ja isto, isti Brena, isti! Možemo Brenu u video da ubacimo. Pa kako da ne može, kako da ne može, ja ne mogu. Breno, ako ikada bude ovaj video došao do tebe, pošto smo saznali da neki pivači gledaju video, molim te da nam se priključiš u jednoj epizodi. Pa hoću, pa obzirom da se dopisu. Car nam je pokazao do sad 5 reelseva, planira iši, ne 5, 200. Le, zaspala pa sam ja probudio. Ja sam zaspala, otpevao nam je sve, izimitirao je cijelu estradnu scenu. Izogovarao sve žive ljude. I Ružu smo pomenuli, nema da koga nismo. Da, da. Ruženog dečka izogovarali sve. Sve što se desilo sa Ružom i njenim dečkom u Beču, sve. Veritbu smo komentari, sve znači. Hrana i dalje nije stigla. Nije stigla, a on dolazi sa novim informacijama. Ne, nema jabuke, pa nema banane, pa nema ananas. Pa nema čoveka koji pravi. Može on doći pohove na kraju. Da, on doći u pohove. Jo, ljudi, znate koliko sam gladan, nek donese više. Ajde, daj, taj pokaži taj rizik. Koliko je prošlo cele? Sigurno na pola sata. Sigurno. Sigurno. Može čak i više. Ljudi. Moja energija je ostala u pohovanom tanjiru. Moja energija je već bila na nuli i sad je na minus 1000. Kunem ti se, dođem da ustanem, da odim na ovaj stoj da zaigram. Ajde. Hvala. Ti si znači jako ložim na kineze, bez druga šale. Znači ono kad ti ima neko ko zove ložim se na crnce, ja na kineze. Azijadak. Stvarno, da. I ti boli si oni K-pop pevača i volao da neki njih moj dečko. Hvala. Šta je šta, samo da znamo. Evo banana, evo će. Znači ima banane ipak. Ne. Ananas. Ananas. Ananas, ide la haramadu. Pa dobro, lijepo izgleda. Izgleda kao pohovani luk. A gdje je nož? Joj, ali mi koji se plašimo. Da, vidim vas, zabrinom to izgleda. Puši se ananas. Nije mi neki miris fantastično. Evo. Banana, sad čovjek je sad izuzio. Jo, ovo je onaj ananas iz konzerve, zato je ovako na kolbe. Pa što si mislila da je seko ananasa? Koliko smo ga čezali? Ana, vidi, makar i tebi dodam tanjirić, da ne bude postana gladan, znači neće ostati gladan. Hvala puno. Dobili smo i čokoladu, inače. Jako lepo, stvarno. Jel ti se sviđa ovaj čovjek? Bacila si oko na njega. Sreću, propala, ne razume na svu sreću. Ah, I like it, man! No, pjere se. Je kako trpa čokolad, nije više na dijeti. Ona voli, okej mi je. Toliko sam pregladnio, ljudi, od muke. Prvo mi se, znači, uopšte ne sviđa ananas. U životu nisam probao pohovani ananas iz konzerve. I mogu vam reći da bi ga ja pohovao kući. Okej, okay, nije 10 od 10, 8 od 10 je stvarno skroz okej. Okay. Lepša mi je pohovana banana. Idemo dalje. Ovo je pohovana jabuka. Samo sam malo sedala čokoladu, vidim se sam na dijeti, šalim se, danas nisam. Nedelja, cheat day. Malo čokolade. Oh! Wow! Odvratno. Nije odvratno, ali nije lepo jer je ovo jabuka bezukusna, nije slatka. Joj, jebem ti se ti. Ovo je što najodvratnije što sam jem u životu probao. Jao, koliko je gadno. Sada što bi ti rekao da mi jedemo isto. Joj. Nije lepo, ali... Ja vam se ljudi kunem životom svojim. Meni je ovo šestica, iskreno. Ovo je minus, znači kunem vam se najveći minus u istoriji. Dobro, ajde, ananas koji ocenu nisam. 7. Ovo ti u minusu. Minusu. Sad, Petar će nas opet zezati jer ocenjujemo brzinu, uvodimo novu rubriku, ocenjujemo od sada brzinu. Brzina nula. Nula. Iskreno, bolje da nisam očekao. Ajde ljubavnost, pa bio je ljubavnost. Okej, okay, čovjek, stvarno, baš se i potrudi. Devetka. I sporazume se sa nama. Jest, jest, i... skroz, idu na minjevu čokoladu. Ne, lako ne razume, on kaže jabuka, kaže jabuka, no, no. Apple kaže jabuka. Daćemo čovjeku devetku, za brzinu nula, ananas 8, obo što. Ja bi mu desetku dao, stvarno čovjek izdominirao. Da meni ne bi, devetku. Da ne bi čovjek dobio otkaz zbog našeg serijala, njemu da, čista desetka. Da, to se nam će neki rekli, ali s druge strane smo dobili komentare da ljudi kažu, toliko volimo da pratimo ovaj serijal jer ste brutalno iskreni. Ovaj serijal je stvarno, ne da pričamo cveće i proleće, sve je super, ne, reći vam iskreno, ako je dobro, dobro, ako nije, nije, tako je, kako je. Neka sljedeći put neki poboljšaju uslugu. Tako je, on a čista... A nastavlja da jede, a ne sviđa. A ne, ovo je ananas, on je sedmica. Hoćeš ovo da tražimo za ponedjeljak? Ne. Ne, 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 ne. Ljudi, idemo da platimo, javit ću vam koliko je bilo. Mi primaju kartice. A, račun 1120. Svako dobro. Prijatno. Prijatno, čao. Ne znam što da mislim o svemu sad.
Idemo u Milki! Ne možeš tako bez života, ali... Ajde, ti glasi. Kako je rekao? Idemo u Milki! Halo, vlada Srbije. Pa kakav je ovaj način snimamo video? Ma ne može, koga šalješ? Odmah Brnabić, zoveš, bušem i nemam inspiraciju. Šalješ je? Šalje je u crnoj Škodi, sad ćeš vidjeti. Ljudi, ko se ne seća u kafiću sa ovim imenom, sam upoznala prvu ljubav svog života koji nažalost i dan danas ima devojku i nikad neće biti sa mnom, ne deri se. Možda je trenutno. Možda je sa njom! Sad Lea ide uz pesmu. Ti si s njom, a ja sam bez nas. I ovdje smo ostavili ono unuče. Još je dobro. Vidi foric. Bajba forica. Ti si vidim sebe nakazu. Vidi koliko sedih, vidi seda, vidi koliko... A to ti je zbog problema koje provizilaziš sama. To je isto istina. Sale. E, ljudi, stigli smo u Milki. Milki inače nas uvijek dočekuju. I idemo na pohvale palačinkice. Ja, kako ću da jedi sve? Ovako, nije nam još došlo konobar, ne znam što mi poručujemo, ali onda ćeš i ti da ručkiš. Ođe, ođe, prvi put da drugo ne su jede, nica naša. Spicy cheese sauce u prilo, njam, njam, njam. Njami, njami, ruska, idemo, salata. Sve mi zvuči prelepo. Jaje može u pohovanu palačinku da se stavi. Sve. Stvarno nisam da ne znala. Može pored, to ti su... Poja! Ti znaš da ti dostaviš sve? Sve, znači ja jedva čekam da mi on čovjek dođe, ako primeti da smo tu. Konobar! Sosevi, svami. Sad, ovo je ljudi jako bitno da ostanete sa nama. Trenutak, da vidimo da će mi pojeti u oči, konobar. A ne, vidim da odavde ne da planu. Nisi nešto, a možda ima to taj rad očima. Ako ima rad očima, onda se... Jako je bitna beonjača da koluta da bi gledao. Ali on me nije pogledao, ne želim ni da sam ja bitna, on bi prvo nas služio pa sve ostalo. Tako. Minus, ne osjeća se Lenoš. Minus ko kuće. Zalazi inače pokriju, ljudi stvarno je predoblo nabolju. Hoću kada dođem i pokrijem se da osjetim svoj zavičaj, moju Sremsku Mitrovicu, Lenor i promaju kad mama stavi da se luktira. Bravo, možemo da poručimo ovako, ja ću limunadu, što ćeš piješ kovo kolu, što ćeš ti joj piješ? Sa ledom. I dve Coca-Cola. Za mene je jedna pohovana palačinka sa topljenim sirom u trouglovima, tartar sos i spicy cheese sos. Hoćeš i muzičku želju ili... Da, hoću sve. Ja ću pohovanu palačinku, a gde piše prilozi to? Evo ću ti sve, ti pišeš šta možeš. Ovako ćemo. Sad će malo da potraje, pošto sam na dijeti. Idemo, piletina, kulen, šunka, gauda, topljeni sir u trouglovima. Trouglovima. To je to lepo. Prelepo. To ću. Kečap. Može Pavlak ovo kisela. Prilazi ću ti sa strane pored palačinka. Neću ništa. Hvala ti puno. Što ćeš ti, Jančika? Može meni sa pečenicom. Da i neki kršavaj. Nešto. Danas nam je pohvala. Samo to. Mozzarella može. I može i Pavlak. I može i... Samo to. Samo to. Mi ovdje. Ja dušu ostavio čovjek. Hvala puno. Moram da kažem ovako sad. Strogo profesionalno. Znači čovjek je... Prefin. Zajedno. Zaključao pogled da je ne gleda. Zašto se vidi da gledaju naš serijal. Tačno se vidi gledaju da me ne pogledaju. Ja ti ga pogledam. Smatram da je oženjen. Vidi ti. Iza nas. Ima devojku pa možda sedi. Ja ću vam brzo uraditi. Tu je čovjek. E sad su ljudi. Ovako. Ovako je gledao. Jako bio profesionalan. Znam da sam slatka, ali ne sme. Na radom je mesto. Znam da je slatko, ali ne sme. Da, devojka ovdje živi. Sad ovako oči ispale. Devojka ga proverava. Ali vrlo profesionalno, 10/10. Dečko, punevam. Ma, čista desetka. Nije zapamto jedino moju limuna... To je radi fora u radio. Da vi se pitao. Ja sam prvo rekla. Izvini, mala, što si rekla za kuće? Ja sam prvo rekla limonada i Coca-Cola. On je posle toga na kraju kad je rekao samo Coca-Cola i ništa više. Nema prste na ruci, znači veren je. Nema prste. Verio je svoj posao. Zakaj ti nema prste na ruci? Gdje mu je prste? Pa nema, prst nije veren. Nema, ja sam gledao. Nima, pitaću ga posle. Pitaću. Kako mu je ovaj brač i sad. Znači ako nam donese hranu, znači to je to. Ako nam ne donese, zaljubio se ne sme. Da, ako nam drugi korobar donese, znači se zaljubio, donese zbog devojke. To ćemo, znači to ćemo sad isto da uvažavamo novitet u serijalu. Znači muškarac ako donese Lej i jednom i drugi put, znači oženjen je, veran je ko pas, znači udajte se devojke. A ako drugi put izbjegne da me sretne, znači da je zaljubio mene, ali da želi da me izbjegne, da mene bi video, da se ne bi zaljubio. Anyways. Ja bi, molim te, ako može da se poruči i ovaj čaj, ovaj. Preskodan. Da, može. Jedan.
Hoćeš i ti? Neću. Nećeš? E, mnogo si simpatičan, mislim, mnogo. Laši! Loše ti nije nebri. Punem ti se jednom u videu kazim ti. Jel nisi oženjen? Nisam, ali sam zavljen. Zavljen, bravo. Evo, devojka iskače s ovo. Znači, kaparisao je. Kakva vernost. Leaa. U toj živeli. On se toko smirio da je za minio. Ja, dečka, ne brini se. A rekao sam da mi nije, ovo je sad, ali se ovak... Inače, da ugledamo odgovor šta se desilo s likom iz kafića. Ko će da kaže, ja ili ti? Prosto... Evo ovako. A, vidi, Ana je krenula, ajde, Ana, reci. Srednje žalosno, za Lea za služeno... Ovako, dečko je divan. Sad bez neko šale, devojke, javljajte mu se. Videli ste kako izgleda, gde mu se nalazi kafić, ime kafića. Stvarno divan, ali prosto to nije... moje energije jer on je lijepo šoljica čaja. Jeste, stvarno, stvarno, sad kurujem se, nije ošto što prije. Sad će Pera da napiše, molim, stvarno, šta? Stvarno, ja ne idem sa ribama, ja idem odlično sa blizancima. Ja blizanac. Zamisli! Ja nam pojubo za kada. Mi ćemo se smuvati na kraju, stvarno. Iskreno. Ovi se toliko zvunio da je meni dao limonadu. Jeste. Ljudi, dva puta sam rekao, znači da mu se sviđa, ne se zvog devojke. Istina, aj meni on, šalim se. Ove nisam za ovaj put, nadam se da ću do kraja videa biti. Viš kako ti je stavio slamčicu da ti se slažu s karakter, crno roce. Sada, kunim ti se, trudit ću se, pritom dečko mora opet da dođe da nam nanese palačinke. A sad je rekao da je zauzet. Sada, a zna, molim te mu reci kao mi su se šalili, molim te. Baš će, hoću. Sad, no? Hoću, hoću. Ne idem sam bila da gađam od batine, nego više nemam snage. Znaš da si reći. I opet je Lea ispričala svoje životne probleme, a hrana i dalje. I dalje nisi, a sve sam životne probleme, dušu sam od tvog. Ne, nije. Jo, vidiš da dobijaju svi poklone. Izvini da te pitam, je li to kao neka nagradna igra? Punija je su tebe. E, jeste, hvala ti puno. Izvini, molim te za ovu neprijatnost, ali moja drugarica je takva, evo, to su kad je... Kad je ništa. No, ovo je ništa. A poklone nama nisi dan. Sad ću nisam. I da nije hobotnica ljubavi, jao. Da li smo spremni za ovo? Poklone inače od brenda koji ne smemo da pominjemo. Molim te, snimi uhreskavost kad je presecam. Kad je presecam? Mmm, njami, njami, njami. Vrišti veganstvo iz tebe. Snimi, snimi kako mi curi sir. Ljudi, bukvalno već djela. Čuli smo, rekla nam je dvojka, hvala. Srećno, prijetno. Hvala puno. Duvaj galan. A sada da sve gurmane... Na sedmom nebu je trebalo. Ljudi, ovo je brutalno. Evo, tako kako krene, evo, tebi je prema to kuće. Ovo. Ljudi, ovo je... Carstvo vegana vas. 200 od 10. 200. Znači, Milki, da vidimo. Ako ste gurman, kao ja, pogledajte kako treba da se, da izgleda kad se preseče. Pa isto. Isto. Jesi ti sigurna? Ja ću Nemoš... te pojesti, neću žaliti dijetu. Joj, cara, jedi! Kako je? Ukolom 200 od 10. Ja znam da su oni svaki put potrude jer vide da snijemo, šalim se. Ljudi, kune vam se, ne, ne budu objasnim. A majke mi da ste su platili? Ne, moram se platiti posle ovoga. Da i pošli sve u ustu, boži uši, da se neko više plati za ovi serijal, ne, znači, uzmite, pare potrošili. Stvarno, 200 od 10, stvarno, prelepo, koliko ukusno. Ali pustit ćemo da ide želješ, posle ćemo dati finalne konce. Naravno. E ovako, vreme je da kažemo par stvari. Prvo, dečko se toliko prezaljubio da je zaboravio da nam donese iced tea. I onda sam ga ja sad posjetila, pa ga je na kraju donio. Ajmo taste test iced tea, poslije ćemo ceniti sve. To je moj. Dobar je. Šta baš znači dobar je? Baš dobar, 10-10. Znači ono je homemade kao iced tea. Breskva nana, sad nemoj da kažu gorko je breskva. Lijepo, znaš kao one bombone, one... Preistorijske, one što se sisaju, eh. Ajmo sad ovako, što se tiče brzine, nije nula, ali nije mnogo brzo. Ajde, šestica ću reći iskreno. Da, ne stiže brzo hrana, iskreno. A nije pun lokal? Nije, nije, ali opet, s obzirom na kung fu, ovo je u fulčini, znači brzina, veruj mi. Moja palačinkica je 10 od 10, ajde da. Moja isto 10 od 10, iskreno, stvarno prvi put. Sam prošli put dali, prošli put sam dali neku nizu od sada. Jeste, bilo je preslatko, sad mi je tama, nisam... 10 od 10, moja majke mi curi sir... Ceo zavičaj sam stavio u palačinku, iskreno mogu vam reći... Znači, tvoje 10 od 10. 10 od 10. Ana, tvoja? 10.
E, izvini, molim te, račun keš. Demand da vidimo koliko je. Koliko je? 3,6. Još su skupi. Malo mi je predstavljalo ću jesti dalje. Cale, pa mogu biti ti, naprimer, nekad neki serijal da financiraš, pošto uvijek kažu da smo mi ravnopravni, ali... Naravno, ja jedno čekam komentar kad će Cale ovo da plati. Dok te ne udam ništa. Ja kad te udam, onda plaćam sve. Evo, izvolite. Ti kad udaš, pa kad udaš, mi neću više snimati, dečko, ovaj serijal će biti toliko bogato. Pa 10, kao čisto. Ne mogu 10, 9 od 10, zato što je zaboravio limonadu, zaboravio je iced tea, eto, iskreno, zato je 9 od 10. Osmica, zato što nije flertovo sa Leom. Ne, ali stvarno sam objektivno gledano dao. I nije očima ništa pokazivo, nikakvo verovanje njega. Obično konobar ovako Leo hipnotiše pogledom, se zabulji ovako. I onda Leo omađijana. Ovaj put ništa. Gleda u monitoring i tako. E, ljudi, idemo dalje. Ćao! A gdje idemo? Idemo u... Na terazijama. Idemo u Superwalk! Dobar dan, došli smo u Superwalk na terazijama. Jer svi hvale Superwalk, ovdje ćemo probati... Sladoled pohovani. Sladoled pohovani, sladoled! Sladoled, što probam? Jesi sladoled? Nadam se da će ga imati. Ajde. Osjeti se zavičaj, osjeti se mrtve životinje. Osjeti se sve, život se osjeti, ovdje tako živahno. Neki adrenalin! Dobro, niko se ne pojavljuje, minus ko kuća. Nema neko. Da, dobro, posjećaj mi gudba je. Tacna klizi. Tanja može da se klizi. Vidiš da pići crniš, ima da se kupe. Da. Možemo da poručimo? Pohovani sladoled. Ice cream. Čekaj, za cestu mora. Možemo da čekat ćemo, da. Jedan pohovana čokolada, šta još imate, koji ukus? Ima čokolada, vanira, sneždjena, sus, voće, zlasne. Šumsko voće. Šumsko, da. Hoćeš neki? Ne. To je to. Da, mogu da platim odmah. 500. Po top cena, iskreno. Vanjkal, inače, iz Vanjkal budžeta izdajemo novo za ovaj video. Sedeli smo gore, jer gore jedino je bilo mjesto da vidite napolju, znači sve je puno. Znam da ne ocenjujemo čistoću, ali... Ne, ovdje sam ocenjujem. Da. Stol za koji smo seli, isto ulazimo. Tako da, vrlo, znam da ne ocenjujemo čistoću, nećemo ocenjivati, ali stvarno je, nije čisto, iskreno. I rekla je žena za 10 minuta da je gotovo, za 10 minuta tačno silazim dole. Bukvalno ga pohuju pola sata. A lijepo vam izgleda na kameri. Da. Ljudi ste zajebali, možda mi izgleda ovako, ljudi. I ovaj lokal nije pet friendly, minus. Znači, produžili smo vrijeme čekanja još 15 minuta. E, slušajte ovaj story time života mog. I mi izlazimo napolje, ja besa što nam još produžavaju, slikaju se neka devojka sa nama i prilazi nam neka kineskinja. I ona kaže, ah, you're famous, i ja kao, no, we're not. Sad ne znam što će da me pita da traži nešto da snijemo, rekao, ne mogu ženom da snijem, pusti me da završim video i idem kući. I Cale odmah, ne, I am popular big star. I žena kao, pa vidjela sam. Kaže ona, koštalo da ti snimiš TikTok video. I kažem, Cale, daj neku cenu. I ja da, mislim da očekujem da će žena sam mislila da će kaže, okej, da odem. A ja šopio cenu da bi je odbio. I žena kaže, super, sad će odmah ti dam pare doći da snim. Jaoj, zaradi ja ljudi prvi put u životu da bi ti platilo. Zaradi on pare, o, ide da snimi, evo, prodavnica do... Mogu da kažem šta je upitilo? Pa moš. Pa vidjet ćete onako, bubble tea, ništa, ide on sad zaradi pare i ja ovdje, pošto sam mnogo jela kovna i bila nervozna, neće mi dinara dobiti, opet sam u minusu od ovog videa. Tako da Cale je još jednom prosperirao i to mi. Sad žena misli da sam ja kao nebitna, da si popularno ti prevodio. Neću ja. Ajde. 10 minuta, prošle 10 minuta, produžili nam na još 15. Rekao je 15. Stigla i kiša da poče napolju, mi i dalje hranu nismo došli. Ali smo makar mjesto našli odmah. Treće mjesto smo promijenili. Tri. Bukvalno te prođe bolje da očekaš. Ovako je rekao, znaj nas onda čakala. Da li si spremna da jedeš? Jao. Ubila sam noge to sladoled. A ovo je vanila, mi nismo tražili vanilu. Čuti sad, nemoj molim te se budiš. Ladno su dobili vanilu, tražila sam šumsko voće i čokoladu. Evo čokoladu. Lepo. Mojnik. Meni je 10 od 10. Ovo je poki grozno. Jel da? Ti sam ti rekla. Odvratno.
to je bolje. Ali opet nije mi dobro. Baš mi je ruši. Nula. Joj. Ne moram da pokazam, daj mi kameru. Koliko je debeli ovaj pok. Znači, ne znam samo da li pripoliti koliko je debela. Ovo je prelepo. Bolji, ali nije nešto. Znači, petica. Prvo, jako se dugo čekalo, ne isplati se čekanje. Znači, bukvalno da sam čekao pa da smo dobili to. Ja kad sam ovo probao, ovo je 1000 naspram ovog. Da. 1000 naspram ovog, ali... Čekaj, je bilo bolje kod onog čoveka sa onom pokuvanom jabukom. Meni ovo je beli... Ne, ako ćemo iskreno, ovo je čista desetka na tom kung fu-a, verujte mi. Moj je 5/10, ovo je beli, koji se niče pogrešili. Ovo je čokoladni je 6. Meni je 8 čokoladna. Ovo minus, ljudi. Ovo nije pok, ovo je... Ovo je takav minus, pre minus ko kuća. Mislim, možete nas osuđivati koliko god hoćete, mi iznosimo naše mišljenje, stvarno. Dođite pa probajte pa nas tagujte sa facama vašim na story. Ali svi su ovaj pisali da smo bili u pravu, to mi se jako sviđa i drago mi što slažete s nama. Tako je, i baš je gužva, to moramo da napomenemo. Idemo sada u debelog medu, debeli medan zapravo. Šta bi ti preporučili da je pokrovano, a da je lijepo ovdje? To je u testu, nije toliko klasičan pokrov. Znamo. A šta znaš? Ja vidi ovo što je dobro. To, ajde to ćeš. A šta je jedan to? Jedan pomfrit corn dog. Da li ovaj mac and cheese može da bude bez ove hrskave pančete unutra? Ne može, nažalost, bukvalno tako pravimo samo ovo. Ja ću onda pokuvani cheddar. E, on će uzeti taj mac and cheese isto. Ne, probam. Pijančika. Što hvala. I to nam je... Hoćeš nešto da... Samo osmeh tvoj mi je bitan. Izvinite za ovaj cringe. To je to. Jedan mac and cheese, jedna pomfrit viršla i jedan cheddar. I dobro. Coca-Cola sam tako. Coca-Cola jedno. Idemo platimo odmah. Možete i poslati. Lakše nam je. Ona voli da plati, pošto ona je jako predomislive prirode. Pošto mi raskidamo više nego što smo u vezi. Pa ti zanimljivo. Jeste, mi volimo tu turbulenciju, ona tako voli tu divinu moju. Pa tako, jeste, Amazonka. 1340. Ako 40 imaš baš. 1500. E, u redu kaži. U redu je. Sve, jako je bitno. A vidite, mi smo u vezi, ja se plaćam. Šta vi mislite o tome? Mislim se najgore. Ali tako je došao dan, tako je život složiš. A vidim da vam kažem, sad je upravo primio platu. Ovog trenutka pitajte da... Stipsa je sve pod madrac što se kaže, pa za leto čuvam. A to? Mislite da treba da raskim? Mislite kakve su današnji muškarci, mislim da je ovo stvarno sramno. Jel mislite da je do horoskopa, ja sam blizanac? Da. A ja sam ovan. Teraminat, čista dominacija. A šta ste vi, device u horoskopu? I device u horoskopu. Jeste? Da. Šta ste? Device u horoskopu. A ja, mi se inače... Karmički ne podnosimo nikako, mislim, device i blizanci. Nikako! Fina žena, ne mogu govoriti da... Ali blizanac u podznaku, to je zbog toga. Apsolutno se slažem. Ostavit ćemo vas u miru ispred, smo čekamo. Ne, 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 izvinite, možda. Jao, divni ste mnogo. Ja mogu na klupu sedi? Mogu. Taman balans. Čekaj, znači, ovo sad bi nije razočarenje, ali prošli put, ja sam mislila stvarno da je debeli medan nešto ogromno, nešto, znam da su imali neki TikTok. Čovjek seče nokte i pade nokti. Petre, morat ćeš zoom. Puj, brate. I to ovdje da se jede, upadne ti u corn dog. Ja ne znam koja košava bi trebalo ga nadua. Baš mi izbalirala ovo, baš bilo blamantno. Pa isi, ja ću te vratiti. Stiš mi vratiti. Ljudi, molim, Petre, kratka samo kompilacija svih neprijednih momenta koje mi je uradio u ovom serijalu. Samo kratka, samo brzinska, nakon par sekundi, molim te. I sladak ti ide. Ona htjela da bude s njim vezi. Evo, to je to, udeš se. Kaže da si osvojio pogledom. Ali vidiš da je to doprinjelo tvojom samopouzdanju. Ne, nije, zato što svi likovi na našem serijalu misle da si jedno sam... Oni njoj svi pišu, ljudi. Ti svi momci njoj pišu posle. Tako da, devojke, ovucite uže. Je to naše? Možda. Bravo. I ovo je od mede. I od mede, hvala, debelo mede. A šta je to? Ovo su kroketi raznorazni, unutra sir i malo pikantnije i popić. Hvala. Ona je veganka, ali ima negdje s mesom. Ovo ništa nije s mesom.
mesa. Ovo jes. A koje je moje ovo? Znači ovo sve bez mesa. Absolutno, ovo je pomfri piršlo, ovo je cheddar. Hvala vam. I ovo je mac and cheese. Sosići peko? Hoćemo sosići, hoćemo. Ovo su sosići. Ja nisam išla. Ja imam cheddar. Ček, hoćeš da dođeš ovdje ako snimeš da... Da se boj, da. Cheddar na šta? Cheddar na cheddar. Evo ga. Na mac and cheese? Ja ću ketchup. Na pomfri piršlo? Ketchup, ketchup. E, hvala. Slobodno dođite poslužiti. Hvala vam, divni ste. Ajmo sad, ovo najgore kad moramo iskreno da kažemo. Ovo smo dobili na poklon. Prvo meso danas smo dobili poklon. Prošli put pola stvari za džabe, ovdje ništa nije bilo za džabe, ali ovo je poklon. Ovo je pravilno. Ljuto je, ali jako lepo. Baš ljuto. Pa ne krebe ljudi. Evo ti hvala. Krenite. Baš ljuto. Ližem prste prljeve. Ajde. Mnogo ljudi. Ali ukusno. Za ljubaznost 10 od 10, stvarno. Prvom cheddar. Pa ne mi, nešto mi neku novu potpuno plavu. Idi odveli ga ja. Meni iskreno ti je super debelo. Svarno mi je predebilo testo. Kako ima prozor u kuru? Pojedam. Ko hleba? Išu li ste za sve pare? Ukusno je. Bolje mi znam na Simku nego što mi je ukus. Iskreno, pošto oni imaju ni TikTok. Makaroni. Kako ti je to? Šta je najzim? Ocenam. A ovo je posljednji? Ovo mi je 9 do 10, sam da nije toliko ljuto. Ovo je top, 10 do 10. 10 do 10, pomfrit. Čist pomfrit i sir. Sir je unutra. I dalje si na pomfrit i dalje nije došao do pomfrit. Ovo mi je 10. I brzina je za sad najbolja od svih, ali opet nije bilo baš brzo. Brzina nam je za sad... 8 od 10, reći slobodno, prolaze pored nas, pa mi je glupo sad, ali 8 od 10. Sad će Mana demonstrirati, molim te kameru. Kako su sire sorani puni? Kako su sire sorani puni? Samo ovo gdje vidimo je prazno, znači mi zapravo doprinosimo ekonomiji ove države, ekonomiji ovog restorana, pomožemo mu da opstane. Tako da sad ćemo ga otvoriti. Idemo u vaša pića da probamo pohovani puding. Dobar dan. Dobar dan. Sreća rad. Mi bismo da pravamo pohovani puding. Pod kolegijom. Kako ne imati? Bananu. Jo, ne imati. Ko ćemo to pohovano? Bravo, ćao. A nema. Ne može pohovani puding dva komada? Pa nema. Mi to ne držimo. A ne može, pa šta onda kad... Šta imate pohovano? Pohovana banana, pohovani ananas, pohovani slavno. Hoćemo bananu. Koliko banana? Pa preporučite nam šta ide najbolje s to. Led, a ovo čokolada. Može. Za koliko to bude gotovo? Sad ću da pidem. Hvala puno. Ovo mi inače sad od svih kineskih restorana baš najčistije deluje. Inače prva teta nam je rekla da ne imaju pohovanu bananu, ova teta kaže da imaju pohovanu bananu i više ne znam što imaju, što ne imaju, što nas lažu. Možemo da platimo samo. Jednu bananu i daj pirinčani kolač. Svidi bananu nema, ne. Znači nema na kraju. Daj pirinčani kolač. Ovo je najeftinije. E, ja da platim. 300 dinara. Ne, treba da mi dodaš 50 dinara. Ja sam medom, ušao. Sa medom, sa medom. Medena. Za koliko to bude gotovo? Za koliko to bude gotovo? Za koliko ti treba? Za odmah. 5, 2, čekamo. Ćao svima, ja sam ovdje žrtva nasilja. Upravo se desio mali meetup. Mini zuni meetup. Mali meetup, a mi se krijemo iza stuba, ali potpuno bez. Kolač. Odle, ne odustaju. A kako je to gledati? Alo? Nema mi to. Samo što mi tako da ljudi, mislim da će biti povišica plate za ovaj meetup. Možda je sada kraj. Jako su slatki svi, sa svake se zagrlimo uvek, ali nema potrebe da se ljubimo sad bešale, stvarno je korona opet i ne treba ni vama ni meni da budemo bolesti. Slušajte ovo, uzimamo mi hranu i kaže žena caratu, ovo je da ispravim ono minus 1000 od prošle.
najlepši put što si nam dao. Izvinjavam se, grazie. I ja kažem ženi, rekao da ne setite pogrešno, stvarno. Ona žena prošli put baš je bila neprijatna. Ne dođu u montaži, dođu si bezobrazna. Sad ću te ja montirati malo. I kaže, ova znamo i mi smo radili sa njom, znamo kako je. Tako da, da shvatite da su naše recenzije zaista istinite. Ajmo rice cake. Žena je pred otkazni rok bila. Evo, šta je ovo? To je od Pirinčara nešto. Hiljadu. Žena, top. Top. Ove. E, lepo mi ovo. Unile se šta ima, nima vedu peznike. Ovo mi je čudno. Samo se, meni se samo med osjeti. Lane, dečko, iza nje. Čeka, može da iza mene. Nije. Čak četim. Malo je, nije. Nije lepe, ugriđene. Nekako je malo slano, malo slatko. Ja se trudim da se vratim. Ko ti je lep, reci? Uj. Jeste, ja ti kažem. Sad želim ga vratiti. Cale, molim ti ga vratiti. I... Čekaj malo da napijem dekolte. A ne možda. Sa mnom? Jo, naravno. Sa mnom. Tako je, znači, gospođo, plus hiljadu. Ovim su me kupili, oprostići im jednu radnicu što je htjela da nas bije. Znači, hiljadu minus 2000 plus hiljadu. Evo, oštre se, Lea. Slika. Šta ti ispala? Mutna. Pa napišeš mi to mutna draga. Ajde. Kad mi kažete sljedeći put da lažem, da ne mogu da jedem u tršom centru. Kao opet tajmer. Samo će vam ovaj video postaviti. Opet si tajmer uključila, Mico. No, da bi se spravila. Može slika, može, može. Samo reci da je 10 do 10, javit ću vam se. Evo ovako, ljudi, došli smo do samog kraja ovog videa. Nama nije još ostalo mnogo toga da probamo u Beogradu, tako da ćemo definitivno uskoro početi s onim serijalom van Beograda, ali ukoliko imaš nešto što biste voljeli ovdje da probamo, molim vas, pišite u komentarima. Današnji video možemo da kažemo da nije toliko izbor dobrih pohovanih stvari u Beogradu, po mom mišljenju. Iiii, kako si lijepo mi dala prostora da se iskaže. Mnogo ti hvala. Prvo ovako, pohovane stvari su katastrofalne. U Beogradu, definitivno. Mislim, stvarno, ja sam osoba koja ne voli to, ali stvarno, ljudi su jako divni što rade tamo. Da, stvarno su imali danas jako lepo. Jako smo imali divnu energiju, čak i ovi što nisu... Da to jako zavisi. Jako, znači, bukvalno. Tako da ljudi, danas ste, vidim, svi ste dobili platu, redovni ste. Tako je, svi su upućeni u serijal. Tako da prosto drago nam je mnogo da pratite, da gledate i vi što komentarišete i takako ćemo vam davati ovaj materijale za komentarisanje, pošto su vam životi ograničeni kao i ovaj. Ali jako nam je drago što ima vas kojima stvarno znače od srca ove preporuke i što tačno se onako sad zna u Beogradu gde treba da se ide, gde ne, šta izbeći, šta je dobro, tako da mnogo nam je drago jer imate poverenja. Jer mi vama bukvalno, kao da ste vi tamo, mi vam bukvalno sve. Sve kažemo, znači otvoreno, bukvalno kako je bilo. Tako da mnogo mi je drago što pratite ovaj serijal u tolikom broju, što smo sa svakim videom o trendingu. Ljubimo vas puno i da znate da smo vam uvijek zahvalni. I pišite nam ako imate nešto što nismo probali, da nam preporučite. Tako je.